izgleda da mi je danas loš dan za frizuru. Loš mi je dan i za glavu, loš dan i za vrat, loš dan i za ramena, u stvari loš mi je dan za sve od glave do pete. Da hodajuća gromada tamo dole, njemu treba da se zahvalim za potpunu promenu u svom izgledu. Večerašnji borbeni turnir će pokazati koji će tim imati čast da se priključi crvenim zmajevima u borbi za uništenje najobraženijeg neprijatelja. Ne razumem, ko je taj tip? Ali nekako imam osjećaj da će upravo postati još gore. Se pokaži, Anđela. Misliš da imaš snage da postaneš crveni zmaj? O da, imam snage. Lepo si to odradila, mala. Još jedan test i prošla si. Znate, momci, nikad se ne zna kakav vas provod čeka na treningu. Pa, dečice, ko može da mi odgovori na pitanje gde on to pogrešio? Misliš, osim što se katastrofalno obukao, prekršio zakon i živi kao bitanga? Uhvatite ga, zmajevi! Da li će se ovi zmajevi ikada naučiti pameti? Zeleni pobeđuju crvene i ovoga puta! Biće plavi od patina kad završim sa njima. O, pa mi te imamo begunca. Ne brini, sve pod kontrolom. Negde si krenula? Anđela? Anđela, sačekaj. Anđela, to sam ja, Casey. Casey? Šta ti radiš ovde? Pokušavam da te sprečim da napraviš najveću grešku u životu. Da? Na šta misliš? Na crvene zmajeve? To je moja porodica. Ali ti imaš svoju porodicu kod kuće. Ma ko te uopšte nešto pita, luzeru? Želim da budem crveni zmaj i to je apsolutno moja stvar. Sve dok ne prekršiš zakon, e onda je to i moja stvar. Ne primećujem da nosiš policijsku značku. A ni ja ne vidim da si ti crveni zmaj. Bar ne još uvek. Znači bolje da odustaneš dok još imaš šansu. Neću da odustanem. Ovo je bilo moje prvo testiranje. Sutra kada prođem još jedan test, biću primljena. I nosit ću svog zmaja sa ponosom. Za tog zmaja možeš da platiš visoku cenu. Nisi svesna u šta se upetljavaš. Da, možda si u pravu. Ali još uvek mogu sama da vodim računa o sebi. Casey, šta se desilo? Ko je bila ta devojka? Zove se Anđela. Znam je iz kraja. Običao sam njenoj baki da ću je paziti. Da ću je čuvati od neprilika. Znači, ona je crveni zmaj. Neće biti ako je pomognem. Kandidat zaslužuje da bude crveni zmaj!
trećeg kandidata, Anđela! Da li ona ima sve što je potrebno da bi bila crveni zmaj? O čoveče! To je to. Anđela, iza tebe, Anđela! Šta ti radiš ovde? Čini mi se da tvoja nova porodica hoće da ti razbije glavu. Ajde, vodim te odavde. Zdravo, Jones. Dugo se nismo videli. Misliš da ne znam da si ti ispod te maske, Jones? Imam ja oči i uši po celom gradu. Priča se da imaš nešto protiv zmajeva. Zaključajte ovo đubre. Kasnije ćemo se još malo igrati s njim. Šta to radiš, Doni? Radim na daljinskom sistemu upravljanja za ninja oklopno vozilo. Super! Ne diraj! To su jako osjetljivi senzori. Kada dobije upravljački signal, vodit će ninja oklopno vozilo tačno do mesta odakle je signal poslat. I ovo je ta upravljačka stvarčica? Jeste, ali je još uvek nisam završio, tako da molim te, nemoj... Htio si da mi kažeš da ne pritiskam ovo, jel da? Da! Izvinite, sensei! Donatello, tvoje oklopno vozilo je zaista izuzetno isprojektovano. Pravi dokaz tvog neverovatnog poznavanja tehnike. I ne želim da ga ikad više vidim u našoj kući. Au! Slušajte, Vini Štavila, treba će vam više od jednog lanca da biste pobedili Casey'a Jonesa. Čujete li vi mene? Neću se smiriti sve dok i poslednji klovn zvani crveni zmaj ne bude iza rešetaka ili ne otegne kapke. Teške reči. Da li sam ti ikada rekao kako je bilo jako zabavno kad sam zapalio radnju tvoga oca kad si bio mali? Ja sam bar imao oca, jadniče. Sad se smejraj, čino, večeras će zmajevi održati jedno nagradno takmičenje. A ti ćeš biti ta nagrada. Onaj koji pobedi će dobiti pravo da te počisti za sva vremena. Anđela? Ja sve sam čula, Casey. Žao mi je što sam te dovela u nevolju. Izbavit ću te. Za sve sam ja kriva. U redu je, Anđela. Ne brini se. Casey, šta ćemo da radimo? Slušaj, imam prijatelje koji nam mogu pomoći. Stvarno dobre prijatelje. Idi u stari napušteni magazin na uglu Eastmana i Lerda. Traži Rafaela. Požuri! Rafael! Rafael!
bi trebalo da je ta ulica. U redu, mala. Bolje bi ti bilo da je nešto važno. Okej, znala sam da se Casey druži sa nekim čudnim tipovima. Ali vi, momci, ste bez konkurencije. Nema šanse da izlazim napolje ovakav. Molim te, reci mi da se ljudi ne oblače stvarno ovako. Odlično izgledaš, Ram. Kao neki provalnik u hip-hop fazonu spreman za juriš. Ne smej se, zeleni dečko, ti si sledeći. Samo opušteno i radite ono što ja radim. Dobro je što je pozdrav sa samo tri prsta. Fuj, izgleda kao da smo na sajmoru goba. Ej, onda mora da se osjećaš kao kod kuće, Majki. Prekinite, momci. Pokušavam da se uklopim u okolinu. Stvarno želiš da izgledaš kao crveni zmaj? Šta misliš o tome da te slomi jedna ninja kornjača? Pa i nisam baš zato. Ok, momci, zapamtite. Izlazi se nalaze tamo i tamo. Čuvari su postavljeni na prednjim krajevima. Svi su dosta dobro naoružani, tako da bi nam bilo bolje da izbegnemo borbu. Pa, u redu. O čemu li sam ja razmišljao? Večerašnji borbeni turnir će pokazati koji tim će imati čast da se priključi crvenim zmajevima u borbi protiv najomraženijeg neprijatelja. Glupi idiot! Vaš najomraženiji neprijatelj je upravo ovde! Polako, Raf. Ne otkrivajmo se još uvek. Dakle, ko je sprema da izađe i bori se za dobrovoljca? Hajde, idemo! Mora da ima još kandidata u pitanju čast zmajeva! Kako da ga spustimo od ozgo? Znam kako da dođemo do jednog malog prolaza. Idi sa njom i ne radite ništa. Sakrivajte se sve vreme i oslobodite ga. A šta ćete vas dvojica da radite? Mi ćemo paziti da reflektori ostanu usmereni ka kavezu. Idite! Ovo je poslednja šansa da uđete u kavez! Ima li izazivača? Hoće li nam ovo uspeti? Znaš li možda bolji način kako da dobijemo na vremenu? Osim toga, potrebno ti je malo vežbanja. Moa? Dva nova kandidata ulaze u takmičenje! Hajde da je pokažemo kako se crveni zmajevi odnose prema pridošnicama! Trebalo bi da sredimo ova dva glupana, ne smemo da im privučemo pažnju. Imaš neku pametnu ideju? Imam. I to jednu stvarno pametnu. Okej, Rafe. Možda tebi baš i nije jasno šta u stvari znači dobiti na vremenu. Hajde da ih pustimo malo. Izvini. Ej, momci! Sve to je upaljeno! Svetlo je ugašeno! Anđela, hvala ti što si svratila, a to velazi društvo. Ej, pa zašto služe prijatelji? Evo,
doneo sam ti poklon. Čoveče, jedva mogu da se krećem u ovo. U čemu je fora sa tim oblačenjem? Da li si video ikada čoveka u gaćicama? Veruj mi, uopšte nije lep prizor. Hej, to je jedan od onih kung fu guštera. O ne. Kornjače, kornjače! Da li jedan od vas stupa na snak kako izgleda kornjača? Raf, mislim da nam čas biologije trenutno predstavlja najmanji problem. Šane, izgleda da se još uvek ljutiš na mene. U slučaju da nisi shvatio reptilu, prošli put sam te pustio da pobegneš. Strašno mi je žao što vas prekidam, ali... Zmaju, uhvatite ga. Batice, 1. april je sledeće nedelje. Učini mi uslugu. Pokaži malo saradnje i idi odavde. Oboren. Izgleda da je našoj braći potrebna pomoć. Mršavi još uvek ima želju da pleše. Odavde, Doni. Imam upravo ono što je doktor prepisao. Taksi! Izgleda da je došlo vreme da malo odemo na neku drugu žurku. Ovo ti je za mog oca. Anđela, šta to radiš? Sprečavam te da napraviš najveću grešku u svom životu. Hvala ti. Hej, zašto služe prijatelji? Anđela! Bako! Rekao sam ti da ću je paziti. Hvala ti, Casey. Hvala ti što si mi vratio Anđelu. Upravo sam izvadila Pitu iz Rerne i insistiram da uđeš i pridružiš nam se. Pitu! Hej, Casey! A kako bi bilo da upoznaš Bako s prijateljima? Zaboravi, Mikey. Mi smo ninja. Moramo da se držimo u senci. Neopevani heroji urbane džungle. Tihi zaštitnici puta Bushido. A šta mislite s čim je bila Pita? Oh, šta je?